Mali, šta radiš ovdje? Čuješ što te pita? Mičelo. Ma šta to radite? Dobroveče, pratite još jedno izdanje emisije Skandal Plus. Zadovoljstvo mi je da večerašnju emisiju počinjemo činjenicom da je otvoren 42. Međunarodni filmski festival. Fest koji je ovoga puta počeo premijernom projekcijom novog filma Bobana Skerlića, Top je bio vreo. Moje iskreno uverenje je da umetnost čini ljude boljim i da svaki korak u susret umetnosti predstavlja jedan korak u popravljanju samog sebe, što znači da fest okuplja neki bolji svet. U društvu koje se sistematično zaglupljuje, u društvu koje kulturu, nauku i obrazovanje gura u najmračniji, najprašnjaviji zapećak, svaki takav korak predstavlja mali podvig. Čestitam vam što ste iskoračili i srećan vam novi fest, rekao je na otvaranju Skerlić. Mnogobrojnoj publici u velikoj dvorani Sava centra poklonili su se pored njega i članovi glumačke ekipe ovog filma. Producent Tihomir Stanić, glumci Anita Mančić, Bojana Maljević, Aleksandar Stojković, Kenan Musić, Sandra Ljubojević i drugi. Film Top je bio vreo snimljen je prema istoimenom romanu Vladimira Kecmanovića, koji je poslednjih dana vrlo negativno komentarisao ovaj film u medijima, što je izazvalo oprečna reagovanja. Sam Skerlić izjavio je da mu te kontroverze deluju bočno i nevezano za film, dodavši: "Mi nismo snimali roman, nego film. Ne bih da nagađam šta su Kecmanovićevi razlozi da uoči premijere dezavuiše i mene i film i čitavu ekipu." Ja zapravo nijednog trenutka nisam sumnjao u svoj plan. I razgovarao sam sa stotinama ljudi, dakle, koji su imali ovakve ili onakve to predrasude i pretpostavke, upravo sa idejom da se, između ostalog, i preslišam. Da vidim da li, kako kažem, možda ja grešim i, kako kažem, i mislim da sam najveći broj tih ljudi ubedio da su moje ambicije čiste i ljudske. Kako je istakao, ovaj film pokazuje da postoje ljudi i postoje zlikovci, nezavisno od toga koje su nacije. Pre premijere ovaj upečatljiv i potresan film prikazan je na novinarskoj projekciji. U fokusu je sudbina srpskog dečaka, kome su roditelji poginuli u granatiranju, a prihvatila ga komšinica Hatidža iz Solitera, u kojoj mnogi stanari, bez struje, grejanja i vode, izloženi maltretiranju paravojnih bandi, negoduju što ona čuva tog vlaha. Film koji je Boban Skerlić predstavio publici posle gotovo deceniju i po pauze, snimljen je još početkom 2011. godine, mahom u Kozarskoj Dubici, ali i na drugim lokacijama. Producent Tihomir Stanić istakao je da je bio jako srećan kada je dobio prava na roman i na konkursu Ministarstva kulture Srbije četvrtinu potrebnog novca, ali da je gomila predrasuda učinila da potom nigde u regionu nije mogao da nađe koproducente. Ono što svakako vredi spomenuti je da je na otvaranju ovogodišnjeg festa nastupila umetnica Marica Kicušić iz studija Sand Pro i priredila interesantan prikaz nekih filmova koji su tokom godina prikazani na festivalu, i to crtežima u pesku. Tu su se našli, između ostalih, i filmovi Meš, Visoke potpetice, Apokalipsa danas, Amarkord, Nebo nad Berlinom, Odiseja u svemiru i mnogi drugi. U okviru festa do 10. marta premijerno će biti prikazano čak 75 filmova u 9 programskih celina. Gledaoci će moći da prate glavni program i u Novom Sadu, gde će takođe biti prikazan deo programa. A crvenim tepihom Sava centra ove godine prodefilovaće brojni gosti, na čelu sa Rejfom Fajnsom. Da je fest jedna od omiljenih manifestacija Beograđanima, govori činjenica da je do otvaranja festivala prodato više od 70.000 karata. A kao omiljenih publike pokazao se film Grand Budapest Hotel, koji je poneo laskavu titulu prvog rasprodatog filma na festu. Istina, njemu se približava Nimfomanka Larsa von Trira, koja će zbog velikog interesovanja biti prikazana i na zatvaranju. Do 10. marta, 42. fest. U nastavku emisije vodimo vas u radnju Legend u centru našeg lepog grada, koji su predstavili novi koncept, ali i ugostili neke popularne glumice.
Među njima Jelicu Sretenović i Tamaru Dragićević, koje su nam otkrile svoje planove za skoriju budućnost. Uvek se glumac raduje kad može da kaže da nešto novo radi. Ja sada radim nešto najlepše na svetu, a to je novi tekst Mirjane Bobić-Mojsilović, koji će izaći u Akademija 28 početkom aprila. To je jedna divna, ljubavna, da je nazovemo drama ili igrarija. Radi se o ženi ljubavnici, naravno ja igram ženu, a ljubavnica je Katarina Žutić. Pa dajte, molim vas. Da, mislim, mogla bi da budem, ali u ovom slučaju sam žena, Katarina, Katarina Žutić je ljubavnica, tako da je to, ja mislim da će to biti genijalno. Spremam dve predstave u Ateljeu 212. Glavnu ulogu igra Gorica Popović, a pored nje igramo moj drugar sa klase Ivan Mihajlović, koga trenutno gledate u seriji Vojna akademija, kao i mene, i ja igram, tako da nas troje igramo. Rediteljka Đurđa Tešić režira i divno nam je na probama i jako jedan lep proces i nadamo se da će tako biti predstava. A pored toga spremam još jednu predstavu u Zvezdara teatru, povodom 150 godina od rođenja Nušića, tekst Dušana Kovačevića u režiji Nebojše Bradića. Eto, tu igram zajedno sa Petrom, tako da je i to je interesantno. I tako da sam dve probe dnevno i onako sam dosta zauzeta što se pozorišta tiče, što mi je i drago. Malo posle te neke pauze, kraće, sad sam se opet pratila u pozorište i spremam nešto novo. Pa nije. Kad je lep proces i kada je onako rad prijatan, onda ti ništa nije teško. Mislio sam, ako odeš, da će manje biti boli. Te iste večeri naša ekipa stigla je i do predstavničkog kluba Kasina, gde je kompozitor i menadžer Saša Dragić upriličio druženje sa svojim saradnicima i prijateljima. Saša Dragić je uvek aktualan. Sale i ja ne sarađujemo prečesto, ali već deseta godina kad ima nešto, Saša pozove, mi se čujemo, ili uradi pesmu, ili neki nastup koji je bio kvalitetan, uvek na vrhunskom nivou organizovan, i tako pojavi se pa ga nema, pa se opet pojavi, Sale je čudan. Videli ste kako je bilo u Kasini i čuli Jelenu sa 2L, a sada mi je zaista veliko zadovoljstvo što posle dugo, dugo vremena mogu da pozdravim i predstavim Cecu Slavković. Damu koja se, kako sama kaže, dobrovoljno povukla sa medijske scene. Oprostite, da li želite da budete anonimni? Apsolutno, apsolutno. Ali meni je zaista divno i možda je ređe da neko praktično napravi karijeru, pa onda samovoljno ili svojevoljno se povuče u ilegalu, shvativši da mu možda popularnosti ne odgovara toliko koliko je mislio da mu odgovara. Barem sam ja jedan takav slučaj. Pre svega moje biće pripada muzici, ja pripadam muzičarima kao i publici, ali prosto svetla Velegrada me uzbuđuju, ali svetla kamera ne toliko. Nemam ja antagonizam prema svetu estrade, naprotiv. Pre svega imam puno divnih prijatelja u tom svetu, ljudi koje neizmerno volim. Sa kim si ostala u dobrim odnosima? Sa mnogima, ne sa mnogima, nego sa svim kolegama sa kojima sam
sarađivala i među njima imam prijatelje koji su moji, ja sam njihova za ceo život. Konkretno? Ne znam odakle počnem, na moju divnu Maju Nikolić, na Madame Piano, na Marka Kona, na Kopca, na Filipa, na Sašu Vasića, na nažalost i na strahotu pokojnog Luisa, mog velikog prijatelja, moju dušu i mog gurua Kaliopi, koja je božanstvena, na moje božanstvo. Da li te ponekad nagovaraju da se vratiš? Da, svi redom, ali oni koji me zaista dobro poznaju znaju da to nije u skladu sa mojim suštinom. Ja sam neko koji je uvek voleo da bude dobar timski igrač, da bude mali od palube, da bude deo tima, da bude deo benda, deo projekta, a ne da nosi projekat sam. Mislim da u celoj ovoj priči najteže mi je padalo da nosim projekat sama, kao frontman, kao neko koga osmišljava, koga prezentuje, ko razmišlja o strategiji svog postojanja kao general Kutuzov. Ja to nisam, ja sam prosto samo umetnik, i kao i neki od mojih ovde navedenih kolega koji isto nisu na sceni trenutno. Hoću sad ili nikada neću imati sve, ceo sve kako mali je. Sve što da ja hoću sve da bi sve bez proma i sve hoću da dajem sve. Zvezda ne može da se stvori, ljudi žive u zabludi. Ovaj te je probio, ovaj te je stvorio, ovaj te je napravio od blata i tako, to ne postoji. Kao zvezda se rađaš pre svega, ne samo sa talentom, nego i sa harizmom i sa željom, ogromnom željom da to budeš. I svi ljudi koji se nađu na tvom putu mogu samo nešto da upotpune, da te pridrže bukvalno za ramena ili kako god hoćeš. Malo si prirodno. Da ne padnu pre nego što treba. Ali ne, da stvorim, apsolutno odbijam, ono, I resent it, ono, totalno odbijam takvu konstataciju, nikoga nisam stvorila, samo mi je čast da sam se našla kao jedan začin u njihovoj čorbici koja se zove X-faktor. I kada imaš X-faktor, apsolutno iz odgovornosti prema X faktoru koji ti je dao Bog, ne smeš ni da tvrdiš da te neko stvorio. Ovaj producentski deo priče, deo priče Cece u studiju, je moj odnos prema muzici kao prema nauci, i ne slažem se ni sa kim ko misli da je naš posao apsolutno samo predivan i neozbiljan. Ne, on može da bude vrlo ozbiljan, čak u nekim trenucima vrlo surov i vrlo rigidan, a on jeste takav kada je u pitanju moj produkcijski rad. Ako mislite da je žiri X faktora strog, probajte da dođete u studio kada vas ja snimam. Da vidite kako su oni svi medeni, slatki i dobri u odnosu na mene kao producenta. Po zanimanju htio bih da budem apsolutno anoniman, jer naime moj posao takav da ja zarađujem veliki broj maraka. Ja imam oko 18.000 maraka koje držim u podrumu, ovdje stanujem baš ovdje u ovoj ulici. I to je taj razlog, jel? 24, i zbog toga bih htio te marke da sačuvam za sebe. Sklonio sam i dole u podrum kod Demidžića. Demidžić je onaj moj komšija, da ne bilo kod mene sumljivo što su marke u mene, tako da se, evo, maskiram se, ovo recimo nismo i brkovi uopće. Sve, jel, sve u cilj anonimnosti, tako da bi... Samo da budete anonimni. Da, zamolio vas da ostavite.